Takođe, sa opštinom je sklopljen ugovor gde ćemo mi u toku letnje sezone, znači u ovim letnjim mesecima jula i augusta meseca, uraditi kvalitet i klasifikovati površinske vode u rekama Pirotskog okruga koje građani koriste za kupanje i rekreaciju. Definisano je da se uzorci uzmu sa reka Nišave, Temštice, Jerme, sa Zavojskog jezera, Dag Banjice i mi ćemo se izjasniti da li te vode mogu da se koriste za kupanje i rekreaciju ili ne, odnosno kojoj klasi praktično te vode pripadaju po uredbi. Ovim ugovorom sa opštinom definisana je provera vode za piće u seoskim vodovodima koje nisu date u nadležnost javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, koje se dugo ne hlorišu i čija kontrola dugo nije rađena. Do kraja avgusta meseca imat ćemo analize vode iz svih seoskih vodovoda koje su definisane ovim ugovorom. Radi se o 34 sela i 8 uzoraka voda bit će uzete sa kaptiranih česama koje se nalaze, znači, u gradu i na izletištima, praktično van grada. Što se tiče provere površinskih voda, mogu da kažem da je do sada urađen kvalitet vode samo u reci Jermi, mada ima dosta kupača i ljudi dosta idu tamo. Možemo da kažemo, posle završenih analiza, da je voda iz reke Jerme klasifikovana u treću klasu voda, a napomenućemo da površinske vode druge i treće klase mogu da se koriste za kupanje i rekreaciju, tako da građani Jermu mogu da koriste, znači, za svoj odmor, za kupanje i da slobodno, bez bojazni, znači, je koriste u te svrhe. Od ova 34 sela koja ste pomenuli, pretpostavljam da je projekat krenuo, je li tako? Tako je. Projekat je krenuo, uradili smo jedan deo sela, pošto je sezona godišnjih odmora i mi ne radimo punim kapacitetom, jedan deo osoblja nam je na odmoru. Avgusta planiramo i po, znači, organizaciji korišćenja odmora, veći deo našeg tima bit će ovde i radit će, pa ćemo, znači, ja se nadam, za naredne dve nedelje uspeti da uradimo vodu u svim tim seoskim vodovodima i da prikupimo rezultate.